我们也派出了一些军事留学生和有关的访问团组到塞尔维亚去参观、交流和访问，给我们留下了很深刻的印象。И финская страна е послала свои военные студенты да студирају у Србији. Такође смо послали много делегација и у Србији смо пуно видели и пуно научили. И могу да кажем, Србија је оставила на нас дубоки утисак. Јако пуно за тема које смо отворили, о којима смо разговарали. 今天上午在同厂长的会谈当中，我们展开了许多的话题。Jedna od njih jeste vojno obrazovanje. Gospodine rektore, izuzetna mi je čast i zadovoljstvo da danas potpišemo okvirni sporazum o saradnji naša dva nacionalna univerziteta odbrane. Thank you.